Pouke Svetog Arhimandrita Vasilija Bakojanisa iz knjige Brak, duhovni podvig. Častan brak. Brak neka bude u svemu častan i postelja bračna čista. Neka brak bude častan, a supružnička postelja čista od greha. Dakle, supružnički odnosi su sada, zahvaljujući blagoslovu crkve, posle sklapanja braka, bez greha. Međutim, odnosi pre braka su grešni, jer su bili bez blagoslova crkve. I naravno, ovaj blagoslov može da da samo crkva, a nikako opština. Tako da sad, uz blagoslov crkve, bračni par može da se sastaje bez osjećanja krivice i griže savesti, jer ne čini ništa grešno. Međutim, to ne znači da, pošto crkva dozvoljava telesno sjedinjenje u braku, da je sve dozvoljeno. Sveti Kozma etalski savjetuje supružnike. Sastavite se sa pristojnošću kao hrišćani. Ono što nije dopušteno predstavlja težak greh. Jedno od najvećih dobročinstava koje dobra supruga može da pruži svom suprugu jeste da ga spreči da čini takve grehe. Supružnički odnosi u braku mogu da budu čisti, ali da ne budu duhovno korisni. Dakle, da umrtljuju dušu. I kako bi supružnici mogli povremeno da se svom dušom posvete duhovnim stvarima, crkva im savjetuje uzdržanje, prema rečima apostola Pavla, da bi se predali postu i molitvi. A to prevedeno na jezik crkve znači da kada osvane dan posta ili nedelje ili neki veliki praznik, kao i uoči tih praznika, zabranjeno da se supružnici sastaju. Iako su oba supružnika i muškarac i žena u crkvi, treba da se podvizavaju kako bi sačuvali koliko je to moguće uzdržanje o kojem crkva uči. Ubedite svoga supruga da poštuje svete dane. Ikona Božja treba da se počinjava božanskim zakonima, pisao sveti Grigorije Bogoslov Olimpijadi. Ne sastajte se sredom i petkom i čuvajte se u dane velikog posta, praznikom i nedeljom, već živite kao čeda i kćeri našeg Hrista. Sveti Kozma etorski, pouka 2. Međutim, ako suprug ili supruga žive daleko od crkve i uporno odbijaju da se uzdržavaju za vreme praznika i postova, druga strana neka se tome potčinjava. 1000 puta je bolje da sagreši sa suprugom ove dane, nego da suprug upadne u iskušenje i učini preljubu sa drugom ženom, jer u osnovnom, zbog izbjegavanja preljube, on ima svoju ženu. Poslanica Korinćanima. Bračni par koji se sastaje u danu uzdržanja sagrešuje jer krši poredak koji je crkva ustanovila. Naravno, takav greh nema veze sa smrtnim grehom sastajanja pre braka, predbračne veze ili izvan braka. On je drugačiji i mnogo manji, no i ovde ipak postoji plima i oseka greha. Druga stvar je da se sastanu dvoje tek uzetih bračnika, jer je njima teško da se uzdržavaju u toku svih postova. Jedan bračni par u godinama. I ponovo, jedna stvar je da se sastanu za vreme častnog posta, a drugo za vreme božićnog posta ili za vreme posta svetih apostola. Pobožni bračni parovi su u dilemi, da li da u svojoj spavećoj sobi treba da imaju ikonostas. Odgovor je da, upravo zato što njihove veze nisu grešne. I ukoliko imaju za cilj rađanje dece, tada one postaju svete, jer se njima na svet donosi novi čovek, još jedna ikona Božija, povećavajući tako broj njegovih čeda i članova Carstva Nebeskog, kao što je govorio blažen počivši starac Sofronije, iguman sveštenog manastira časnog preteče u Essexu, Engleskoj. I da nema ikona u kući, ponovo je Bog svuda i uvek prisutan, bilo da ga gledamo na ikoni ili ne. Stoga treba uvek da činimo onako kao da imamo pred sobom njegovu svetu ikonu, kao što je to činio car David. Praštite, braći i sestre, nama grešnima, jednim drugima, da se u miru pomolimo, da naša molitva bude Bogu ugodna. I duhovi tvojemu, roki me glaše sti, spasi Gospode ljudi tvoje i blagoslovi dostojanije tvoje. Spasi Gospode ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Tebi Gospode zavikak Bože moj, nemoj začutati od mene. Spasi Gospode ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Spasi Gospode ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje.
Čitanje iz prve poslanice Timotejevi, poslanice Jevrejima, svetog apostola Pavla. Čedo Timoteju, istinita je reč i svakoga primjanja dostojna da Hristos Isus dođe u svet da spase grešnike od kojih sam prvi ja. Ali zbog toga bih pomilovan da bi Isus Hristos pokazao na meni prvome svo dugotrpljenje. Za primjer onima koji će verovati u njega za život večni, a caru vekova, neprolaznome, nevidljivome, jedinome premudromu Bogu, čast i slava u vekove vekova, amin. Braćo, svi koji su sveti verom pobediše carstva, činiše pravdu, dobiše obećanja, zatvoriše usta lavovima, ugasiše silu ognjenu, utekoše od oštrica mača, od nemoćnih postadoše jaki, bjehu silni u ratu, poraziše vojske tuđinske, neke žene primiše svoje mrtve vaskresenjem, drugi pak bejahu mukama umoreni ne pristavši na izbavljenje, da bi dobili bolje vaskresenje, a drugi iskusiše poruge i šibanja, pa još okove i tamnice, kamenjem pobijeni, prestrugani, izmučeni, od mača pomreše, potucaše se u kožusima i kozim kožama u oskudici, u nevoljama, u patnjama. Oni koji svet ne beše dostojan, potucahu se po pustinjama i gorama i po pešterama i po jamama zemaljskim, i svi ovi, osvedočeni u veri, ne dobiše obećanje, zato što je Bog nešto bolje predvideo za nas, da ne bi oni bez nas dostigli savršenstvo. I duhovi tvojemu, aliluja, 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 aliluja. Koji živi u pomoći Višnjega pod krovom Boga nebesnog, nastanit će se. Aliluja, aliluja, aliluja. Reći će Gospodu, zastup moj jesi ti, utočište moje, Bog moj, uzdaću se u njega. Aliluja, aliluja, aliluja. Zavapiše pravednici, Gospod ih usliša, od svih nevolja njihovih izbavi. Aliluja, aliluja, aliluja. Premudro smenu stojmo, čujmo svet evanđelje, i duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodi, slava. Kada se približi Isus Jerihonu, slepac neki seđaše kraj puta proseći, pa kada ču kako narod prolazi, raspitivaše šta je to, i kazaše mu da Isus Nazarećanin prolazi, i povika govoreći, Isuse, sine Davidov, pomiluj me. A oni što iđahu napred korahu ga da učuti, a on još jače vikaše, sine Davidov, pomiluj me. A Isus tade i zapovedi da mu ga dovedu, a kad mu se približi zapita ga govoreći, šta hoćeš da ti učini? A on reče, Gospode, da progleda. A Isus mu reče, progledaj, vera tvoja spasla te je. I odmah progleda i pođe za njim slaveći Boga. I sav narod koji vide, dade hvalu Bogu. Reče
reče Gospod pričovu. Neki čovek zgotovi veliku večeru i pozva mnoge, i u vreme večere posla slugu svojega da kaže zvanicama, dođite jer je već sve gotovo. I počeše se svi redom izgovarati. Prvi mu reče, kupi knjigu i moram izići da je vidim, molim te izgovori me. I drugi reče, kupih 5 jarmova volova i idem da ih ogledam, molim te izgovori me. I treći reče, oženih se i zato ne mogu doći. I sluga taj došavši javio gospodaru svome. Tada se raznevi domaćin i reče sluzi svome, iziđi brzo na trgove i ulice gradske i dovedi amo siromahe i bogalje i hrome i slepe. I reče sluga, gospodaru, učinjeno je kako si zapovedio i još ima mesta. I reče gospodar sluzi, iziđi na puteve i među ograde i privoli ih da uđu da mi se napuni dom. Jer vam kaže da ni jedan od onih zvanih ljudi neće okusiti moje večere. Jer je mnogo zvanih, ali je malo izabrani. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. U ime Oca i Sine i Svetoga Duha. Evo, braćo i sestre, čuli smo pouke Arhimandrita Vasilisa Bohajanisa o braku. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. Ovo je poznato evanđelje o ženitbi careva sina. Simbolično, Gospod ženitbom podrazumeva venčanje naših duša za samog Gospoda, znači njegov drugi dolazak. I poziva nas sve. Ali Gospod čeka da mi dođemo k njemu. Znači, evo kad je onaj slepac vikao, on je rekao, dovedite ga k meni. A mi nekad u našoj lenjivosti očekujemo da sam Gospod dođe, da nam na noge dođe. Moramo da krenemo u crkvu, ako hoćemo da idemo putem spasenja. To je taj poziv Gospodin, što kaže, bez crkve nema spasenja. Nema to da u duši volim Boga, ne moram da idem u crkvu. Da voliš Boga, ti ne bi izlazio iz crkve. A pošto ga ne voliš, pošto ga nisi ni upoznao, onda prihvataš jednu takvu komunističku glupost i ateističku, pa se tako, što kaže, slušaš Satanu koji ti to šapuće, pa tako radiš. Ili 1000 razloga, što kaže, samo da se ne dođe u crkvu. A Gospod nas poziva da idemo putem spasenja. To je poziv na svadbu careva sina. On poziva je sve. Sve Gospod pozvao. A mi smo stalno zauzeti, imamo razna posla. Ovaj se oženio, ona ima nove volove, odnosno, đavo će da nas zaposli sa svim mogućim stvarima, samo da se ne sjećamo svoga spasenja. I napravit će da smo robovi, da trčimo bez glave, od jutra do sutra i tako da. Ako se nismo još ni pomolili, da smo krenuli iz našeg doma, onda zaista smo kao obezglavljeni, što je živi. I Satan se ceo dan nas mota kako on hoće. E, zato nas i Gospod uči kroz Sveto pismo sa kim treba da ratujemo i kako treba da ratujemo i kako da se, što kaže, u primjerima svetih otaca, kako da se izborimo i sa svojim strastima i sa neprijateljima. Znači, to je najvažnija stvar. Tu, i fokus naš treba da bude na tu stranu. Ne smemo da zaboravimo zašto smo mi ovde na zemlji. Jer smo došli da spavamo, da jedemo, pijemo, da se razmnožavamo. To rade i kuce i mace i sve ostale životinje. A Gospod nas je napravio po liku svom, da ličimo na njega.
A kakav je Gospod bio? Znači, Gospod je kao Bog sišao na zemlju da bi čovek postao Bog. Da bi se mi obožili, da bi se pripremili, da bi mogli da uđemo u Carstvo nebesko. Jer ako uđemo tamo, što kaže, kad dođu anđeli, kad dođu Gospod na drugom dolasku, on će gledati kako smo se pripremali. Po čemu će videti? Šta je ulje kod mudrih devojaka? Videće po blagodati Duha Svetoga. Ako smo se u toku života napunili blagodati Duha Svetoga, mi ćemo svetljati. To su te lampe, znači, koje mudre devojke imaju. Jer one nisu stracile svoj život u trange-frange, u ovu zemaljsku trgovinu, da ja tebi učinim, ti meni, tako da je. Od Boga za to ne imamo ništa. A pogledajte koliko je toga u našim životima. Sve je na tu stranu, što kažem. Tu se troši energija, tu se troši vreme. Užasno vreme istrošimo da se školujemo, a onda posle sa tri fakulteta čekamo da nam neko udeli nekakav posao. A jedan Grk sa četiri razreda otvori neku prčvarnicu od 2 kvadratna metra sa girosom i tako dalje i on je čovjek bogat, znači ima egzistenciju, možda školu, decu, tako dalje. Mi završimo 3 fakulteta i ne znamo sami sebi da napravimo posao. Treba neko da nas najmi. E tu se mi zaplićemo, što kaže, i onda zaboravimo na svoje spasenje, onda smo nesrećni što nema posla. Kad nema posla ne možemo da se udajemo, ženimo, ne možemo da razvijemo decu, dan od propada, nestaje i tako dalje. Nesposobni, ko toliko pameti, znači, ovaj narod koji je izrodio jednog Teslu i Pupina i Cvića i mnoge druge. I danas, što kaže, iz ovih 4-5 miliona duša postajemo prvaci sveta u mnogim sportovima, da ne kažem u matematici i mnogim disciplinama, gdje god odu naša deca, oni su u prvih 10. Mi nemamo toliko inteligencije da se izborimo, da svako smisli za sebe neki posao ili da se pomognemo, nas 5 ili 10, pa jedni drugi da pomožemo. A da ne zavisimo od ovoga ropskog društva i stanja, koje je u svetu sad malo. Znači, đavo nas stalno vara i zato što, kažem, mi onda zaboravimo na naše spasenje, gde smo pošli i kud smo došli i gde se nalazimo i onda, znači što kaže, đavo stalno maše pred očima sa nekakvim šarenim lažama. Važno da se lepo zabavljamo, da se lepo najedemo, da se lepo bučemo. A gde je spasenje? Prodali smo svoje spasenje 70. godine za nekakav komfor i što smo se osjećali superiornim nad Albancima i nad Rumunima i nad Rusima, pa smo sad govorili svih. Gordili smo se i dalje će gordili. A ne ovo da se složimo, da se dogovorimo kao ostale. Kod nas je sueta toliko važna i zavidljivost da mi ne možemo da se dogovorimo 5 ljudi jednim drugim istinski pomoći. A idemo u crkvu i pričešćemo. Uzmemo Hrista i onda mrzimo brata svog. A na šta to liči? I gde ćemo mi da stignemo? Mi ćemo biti ti, što kaže, za koje Gospoda nas kaže. Mnogi su zvani, ali je malo odabrani. Proći će samo oni koji se izleče od toga, koji se izleče od tog rasipanja i energije i vremena na gluposti, koji se izleče od zavidljivosti, od sujete, od takvih stvari, znači od svake strasti. Bez toga, što kaže, nema nam daljeg puta. Ne treba da se plašimo nikome, što kaže apostol, kaže, ako ste sveti, ratovat ćete sa carevinama i pobedit ćete. I mi smo pobedili. Gde su sad te carevine? Gde je Rim? Gde je Istočno-Rimsko carstvo? Gde je Tursko carstvo? Gde je Austro-Ugarsko carstvo? Nema, nigde. A mi smo još tu. Iako smo šaka jada, ali tu smo. Neće biti ni NATO, neće biti ni Evrope, neće biti ni Amerike. Ali mi treba da se potrebno da bude nas. Da budemo sveti. Da znamo gde smo pošli i kuda idemo, da znamo koji je naš fokus. Naš fokus je naše spasenje. Nema ništa važnije od toga.
Nema ništa važnije da ga majka tu decu koju je rodila da ih vaspita, da idu putem spasenja. Znači, žena se ne sprašava rađenjem dece koje će postati kriminalci i bezbožnici, nego dece koje će postati vernici. E, tu je naš, treba da bude naš fokus i tu treba da se stalno podsjećamo. E, zato kad ustanemo, pa kad se pomolimo i se podsjetimo i kroz oče naš, i kroz vjeru, i kroz one divne molitve koje se čitaju u jutarnjim molitvama, podsjetimo se kroz čitanje evanđelja, kroz čitanje poslanica. Za to moramo da imamo vremena. Moramo da ga stvorimo, moramo da ga otmemo od neprijatelja, od satana, inače ga neće dati. Čak i kad imamo, onda smo skloni da se malo relaksiramo, da palimo neku televiziju, da imamo neku staru sericu, da se malo smejuckamo i posle toga vreme prošlo, ili dve utakmice, ili ovo, ili ono, neka treba da se molimo, posle smo umorni. Zato treba to da onda, to da bude neprikosnoveno. To je prva Božja zapovest, da je se držimo. Onda nema čega da se plaši. Kako je rekao Đakon Avakun, Srbin se ne boji smrti. Rad je umreti. Naši najveći vojskovođe, naši najveći ratnici su smatrali za najveću čast na život svoj daju za krst, čast i slobodu. Sad se obezbožilo što kaže, koga ćemo naći, ali naći ćemo, ako zatreba, naći ćemo. Još je to u svima nama, tako da je oslabljeni jesmo, ali nismo propali. Dok god imamo crkvu, dok god imamo liturgiju, dok god imamo Gospoda tu, mi smo tu, lako ćemo vaskrsnuti. Samo treba da se fokusira.